Dobar dan svima. Hajde da odigramo jednu brzopoteznu partiju na 3 minuta sa analizom. Igramo Sicilijanku. Igramo ovdje A6 i E6. Igrat ću odmah u B5. Sad imam neku B4 s idejom da ovo uzmem, a čak i ne gurnut ću B4. Vidim gdje će ovaj skakač. Tu. Može. Pa to nije za džabe. Tako da brzo završena, brzopotezna partija. Hajde, mogu pokazati game review. Da, jako brzo završeno i gotovo. Toliko za ovaj video snimak.